Dragi prijatelji, i svi oni koji ćete to postati ili možda ne, ali ideja mi je da doprem do svih onih koji tragaju za sobom na moj način. Tražim one koji traže mene, kao što i tražim njih. Da li ste to možda vi, otkrite sami. Previše je oko nas onih sa kojima se suštinski ne slažemo. I na to trošimo previše energije i vremena. Tesla je izračunao da kada bi se uzela energija utrošena na svađe tokom samo jednog dana, cele planete, da bi to bilo dovoljno da se osveti jedan ogroman grad na godinu dana. Zamislite, jedan dan svađa da se osvetli na godinu dana jedan ogroman grad. A sad zamislite kada bismo bili okruženi slično mišljenicima. Ne isto, to skoro da nije moguće. Slično mišljenicima. I kada bismo te energije udružili u nešto kreativno i lepo. Zamislite na mestu svađa, saplitanja, ugovaranja, harmoniju, lepotu i ljubav. Utopista? Nisam. Da li je to moguće? Naravno da da. Počnemo. Ideja kanala će biti Ki Aikido kao metafora za život. I nećete morati da trenirate Aikido da biste razumeli o čemu pričam. Ja jesam trener Aikidoa i u njemu sam 36 godina. I to je postao moj način života, kao i cele moje porodice koja je sve šire i šire na ovoj planeti. Vi ćete možda to nazvati nekim potpuno drugim imenom, ali je suština bitna. A to je da gledate život sijajućim očima, onima koji život daju, a ne uzimaju. I za sve vas ukratko, ja sam Karmen Kurnik i po svom biću i osnovi suštinski majka, podržavač, utešitelj, ponekad iscelitelj, ponekad surova, najčešće nežna, ali i ona koja zna da ošamari, jer ponekad je to neophodno. Ona koja silno i strasno voli i ljude i život sam, sve manje mi nije interesantno. I svoja, pre svega svoja, ona koja otkriva sebe i podržava druge da urade to isto na svoj jedinstven i nada svoj autentičan način. Fizički, dušom i telom sam majka dva odrasla predivna sina. Ali me i drugi mladi ljudi vrlo često vide tako. I zamolili su me da ispričam svoje priče i drugim mladim ljudima duhom, priče koje su njima pomogle. Zamislite da imate moć da se vratite unazad i da sebi, onoj maloj devojčici ili dečaku, šapnete nešto lepo i inspirativno. Nešto za što sada znate da bi mu ili joj izmenilo život u smeru u kom to biće to želi. Šta biste mu rekli? Ispravnih i pogrešnih odgovora nema. Svako od nas je jedinstven. Ali kada biste sa ovim iskustvom, ovim željama, ovim htenjima prišli tom biću, kakva biste mu uputstvo za život dali? Moj učitelj Aikidoa Sensei Shigasaki često kaže: nije stvar u odgovorima, stvar je u pitanjima. Kad znaš šta i kako da pitaš, odgovor je tu. Mi vrlo često projektujemo naše želje na našu decu, u želji da ih spasemo, uputimo, sačuvamo. Ali svako od nas mora otkriti sopstveni put. Mi ne možemo ličiti na našu decu, braću, sestre, niti na naše roditelje. Ako hoćemo da to budemo mi, a ne neko drugi, koliko god da tom nekom drugom smetalo što smo različiti, a uvek jesmo. Svi smo tu sa samo jednim zadatkom, da postanemo najbolja i najzadovoljnija verzija sebe. Ne ono što bi neko koga mi volimo hteo da mi budemo. Bila to naša deca, roditelji ili životni partneri. Tako da ja sada i ovde stvaram i ispisujem sebe najbolju koju umem u ovom trenutku. Sa ogromnom željom i nastojanjem da svakog trenutka svog postojanja budem bolja od sebe prethodne.
Ideja ovog kanala će biti kako pronaći put kući, ka sebi onom pravom, kojim da smo bi mi bili zadovoljni. Sa puno ljubavi, pre svega mojoj deci i svoj onoj deci duboko u nama. Ili, što bi pisac legendarnog Malog princa rekao, vama, kada ste bili dete, priče koje slede pripadaju.